Elmedina Laličić i Mirko Đuretić su na sceni. Ona dolazi iz Goražda, Bosna i Hercegovina, on iz Podgorice, Crna Gora. Elmedina u timu Marije Šerifović. Ovde su mama, tata i prijateljica. Dobrodošli. Moja poslednja i prva ljubav i Tereza Kesovija, prva pesma koju je spremila Elmedina sa Marijom. Imala je 5 glasova u prvom krugu. Ja znam da ti si drag mnogim drugim ženama, a ti si samo moj, ti tečeš mojim venama. Povedi me u noć, uzmi me i ljubi me. Iz ovog divnog sna nikad ne probudi me. Za te živim ja, za te umrijeću, i sve dok živim o tebi pjevaću. Zlato moje, sunce moje, dušo moja, moj živote, ljubavi, srećo moja, dugo moja, moja posljednja i prva ljubavi. Zlato moje, sunce moje, dušo moja, moj živote, nagradila ljubav sa jednim glasom. Idemo dalje, iz Goražda se prebacujemo za Podgoricu. Evo Zora, Bojan Bajramović, prva pesma koju peva Mirko Đuretić u timu Đorđe Davida. Ovde je Mirkov brat, rođen je, tako? Nisam rođen, ali to je malo držav, ja si tako je ukrao. Rasula, samo budni ti i ja, i što nam treba više, sahat kula udara, sve u ritmu srca dva. Zora tek miriše, zora tek miriše. Evo zora tek miriše, ali tebe nema više, kraj mene, kraj mene. Idu dani tugu nose, obraze ti suze rose, zbog mene, zbog mene. I evo zora uz tobo ja, a ti nisi više moja. Evo zora tek miriše, kao nebo poslije kiše. I evo zora uz tobo ja, a ti nisi više moja. Evo zora tek miriše, kao nebo poslije kiše. I evo zora tek miriše, kao nebo poslije kiše. Hvala, bio je to Mirko, čuli smo ga u toj pesmi, ima jedan glas za sada Elmedina. Ceo svet je moj, Bojana Stojmenov, to je Stamenov, pardon. Da vidimo kako je pripremila. Sa tobom sam ja, sve što nisam bila, bele zastave, tebi sam raz.
razvila. Ceo svet je moj, gledaj me, letim slobodna. Ceo svet je moj, nebo je granica. Ma nek sam drugačija, al u tvojim je očima istina. To sam ja. Ona baš voli pop muziku, jel? Pjeva sve. Sve to, a? Jaka kao grom i crna kao noć. Takva sam bila, sve se to srušilo kada si došao. Ceo svet je moj. Ceo svet je moj. Bila je Telmedina, sada Mirko Đuretić sa svojom drugom pesmom nastupa, Toni Cetinski, One ko te ljubi sretan je. Drugo izdanje, momka koji nam dolazi iz Podgorice, ima interesantan outfit ili garderobu na sebi. Kao iz nekog filma. Da, deluje mi iz nekoga, nije Igra prestola, ali nešto. Nešto slično. Nešto slično, da. Obuzit ću stare cipele, one znaju korak do tebe. Da mi oči vežu s njima, naći ću te ja jedina. Prevrnut ću zemlju, gradove, sive ceste, vjetar, oblake. Makar platio životom, naći ću te ja jedina. Za mene još jedi 10 zapovjedi, nek te nemam ja. Zaljubljen sam bio, samo jednom htio da te ljubim zauvijek. One ko te ljubi sretan je, neka je, neka je. Sa mnom će se bori za tebe, kunem se, kunem se. Sprema sa ti da ti ove život cijeli, pitaj njega je li. Potuce se svima, a toliko srce, pitaj ga da li ima. One ko te ljubi sretan je, neka je, neka je. Sa mnom će se bori za tebe, kunem se, kunem se. Sprema sad ti da ti ove život sjeli. Pitaj njega je li, potu se sa svima, a toliko srce, pitaj ga da li ima. Da vidimo 2, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 3. Evo završene 4 numere, šta je rekao žiri na ove interpretacije. 4-3 u korist Elmedine. Dakle, onda ćemo početi predstavljanje ujedno i od nje. Elmedina Laličić iz Goražda, Bosna i Hercegovina. Dobroveče, dobro nam došla. 18 godina ili su se možda godinice promenile? 18 godina. I dalje, dobro. Hvala što si večera sa nama. Mirko Đuretić, Podgorica, Crna Gora. Tri glasa i tri glasa te odvode u baraž. To da odmah razjasnimo, možeš da se opustiš. Hvala. Pa nema šta. I oboje idu u baraž, što smo već rekli. U ovom bolje da ne komentarišemo. Pa da kažemo po koju. Pa ajde, evo. Aj ti u ime svih nas. Ajde, kreni. Elmedina. Gospodžo, krenite. Elmedina. Aj ti Beko da u ime svih nas priča. Prva pesma, jako, pristojno, lepo. Mogu. Čak i mogu reći vrlo dobro. Odlično nije, ali vrlo dobro. Druga, propast. I moj glas imaš, naravno, zbog prve pesme. Ne znam ni što ti je trebala ona druga. Čemu?
taj ti raspon i ti to možeš, ali očito nisi imala dovoljno koncentracije. Što se tebe, Mirko Đuretiću, tiče, tvoj kostim je fenomenalan. Tvoj je zvezda grada. Pa dobro, Elvis, nije bitno. Vidi se da je dečko razmišljao, njegov tim već komu trudio se. Ali ti, Mirko, nemaš baš neki raspon glasa. Nisi ti za neke velike pesme kao što je ovo što si sada pevao. Trebalo je možda naći nešto još jednostavnije i bliže tebi. Ali je bolje od prve, priznaj, Ana. Pa jest. Mnogo bolje nego prva pesma. Prva da, bila katastrofa. Tačno, Snežana, 100% si upravo. Boske? Jesi završila, yes. Ana? Jeste. Mogu ja sad? Izvolite. Hvala. Prvi kandidat. Ja sam pokušao sada da budem jako realan, da uđem u Marinu, onako, ajde, uslovno rečeno, kožu. I ona bi ovde sada rekla, bljak, nije. Prva pjesma je bila jako gruba i više se očekivalo te pjesme. Obično tu daju neku... Nama treba emocija neka koju vi izbacujete, pa neka je ona lažna. Ali sve je to bilo polovično. Druga pjesma, Maja, ova Stamenovka, Bojana, to je, mislim, zna Marija kako se to pjeva i to je bespotreban izlet bio. Mislim da si muzikalna, da si dobar pjevač, ali nešto mi izgledaš ovako nevoljno. I sa frizurom, i sa takvom izgledaš. Moram i to priznati. Nekakav ti je ono, ko bi vam, nema veze, vidit ću se večeras u Goraždu. U Goraždu sam, sutra kad izađem, on će svi govoriti, jesi mala, vidi je, gledali smo tebi, ali nije dobro bilo. Što se tiče drugog kandidata, znaš kako ti pjevaš meni? Prvu pjesmu, drugu, isto i drugu. Isto ko slavonski tamburaši kad pjevaju i taj boja, način i sve. Jeste. Bolje da se neku slavonsku pesmu uzme. Boga mi ti kažem. Ja tebe u Blasku, neki tamburaški orkestar, ti bi bio zlata vrijedan. Gde će on iz Podgorice peva slavonsku pesmu? Nema veze. Pa ja kažem, slavonski tamburaši imaju oni u Podgorici. Ako nikad nisi čuo pljevlje... Boja. Čuo si pljevlje, Đeš. Boja. Pa si čuo pljevaljski tamburaši postoje. On je za tamburaše glas probija, taj manir. Moj popovi... Neću govoriti više. Bravo. Ali si zvijezda granda po stylingu, bravo Đole. A tvoj pokojni šta? Molim? Tvoj pokojni šta? Ko? Tvoj pokojni, počeo si je pričaš, moji pokojni. Iz pjevalja, verovatno. Ne. A nisi slavonski pa ispalo pjevalja. Dobro, Snežana? Pa uglavnom su sve rekli. To je to. Samo bi dodala da sam kandidatu broj 2 dala glas podrške zbog druge pesme koja je bila znatno bolja, što ne znači da je bila baš odlična. Ali znatno bolje od one prve. Prva je bila totalna katastrofa, po mom mišljenju. Inače, ja u pljevima imam plac, da znaš. Srećno baražba, Boma. Bože. Ceco? Pa što se kandidatkinje broj 1 tiče... Molim vas. Šta je? Otrgla se kontroli. Dovedu u reč, čoveče. Ovo mora se... Ajde, Ceco, pričaj. Šta vam je? Što se tiče Almedine. Mila moja, ti imaš samo 18 godina. Ti pevaš Terezu Kesoviju, a ova druga pesma je Bojana... Stamenov. Da. Znači, došlo mi je da se izbodem nožem dok slušam to. Ne mogu da slušam te pesme, pogotovo kad vidim tu mladost na tebi i u tebi. Ti pevaš, ti imaš ozbiljno dobar glas i sve to. Ti trebaš ovde nas, kad izađeš sa tih svojih 18 godinica, da nas razoriš energijom, a ne da nas uspavaš. To ti je moj prijateljski savjet za buduće, ako prođeš, nadam se, dalje. Znači, daj nam tu energiju, daj da taj glas izdominira i sa energijom u kompletu. Vidjet ćeš, bit će mnogo bolje. Ovo je, ne mogu slušati to. Što se tiče Đetića, meni se sviđa ova druga pesma i sviđa mi se tvoja boja glasa i srećno. Dobro, Viki. Ja bi se nadovezala na ovo što je Ceca rekla, iako nismo ništa komentarisali, nismo ništa pričali, nisam ni znala šta će ona reći. Elmedina, ti jako lepo pevaš, veliki si potencijal. Ali ako i sledeći krug dođeš ovako, ne znam da li ćeš moći dalje. Tvoje pevanje je fenomenalno, ali ti moraš da izađeš iz te svoje zone komfora, iz te svoje ljušture koje je oko tebe. Znači,
ne, moraš od sebe malo da napraviš nešto komercijalnije. Da li ćeš to i svojim nastupom i svojim nekim pomerenim imidžom, stylingom, šta god, samo uradi nešto od sebe jer si jako mlada, mnogo dobro pevaš i možeš sigurno mnogo bolje od toga. Nemoj samo da ideš na puko pevanje, da izađeš i kao to je to, jer se ništa ne desi. A što se tiče Mirka, Mirko, prva pesma nije bila baš dobra, druga je bila bolja, ali ja mislim da ti nije trebao taj kostim, iako je lep i okej, ali to ti je prevruće, mislim da ti odlači pažnju, da ti to pomera tu koncentraciju i da te progutalo, previše te to progutalo. Izađe drugi put i skoncentriši se na nastup i razvali, jer možeš. Dobro. Pre nego što Milih krene, dragi gledaoci, možete da odete da skuvate kafu, da eventualno večerate malo, da odete do toaleta i to tamo će Milih završiti. Kako si ti ljubomora na moje izvoli... znanje i elokventnost i inteligenciju? Ne, pričam ja o znanju. Da, pa ja samo pričam o tajmingu. Izvoli. Slažem se. Evo da čujemo. Sad stisni štopericu, može. Može. Meni je u oba nastupa najbolji bio njegov kostim. Ti si dobro krenula odatle pakao. Sve se raspalo, brate, ja ne znam šta je to. Završilo je, dobro je, ali nije za glas. Ali ti si odlično krenula, imaš potencijal, super, ali nema, to je sve. I pesma je dosadna za šou i poslije si se pogubila i katastrofa. Za tebe nije ove pesme, uopšte, kostim je odlično. Koja je pesma dosadna za šou? Prva. Nije tačno. Pa dobro. Nije tačno. Ma tu prvu pesmu. Bilo je par kandidatkinja koje su toliko divno pevale tu pesmu i stvarno... A jeste, ali meni je to bilo dosadno. A ti prvi... A drugo, ti prvi si pokazivao udali se od osa. Prvi vršiš pritisak na nas mentore da deci što više dajemo energične pesme zbog šova. Ali ta pesma je predivna, nemoj da pričate gluposti, molim vas. Jedan pozdrav za Terezu. Ti si rekao da... Ne, Terezu, obožavam. Nije to, ali nije za nju 19 godina jednostavno. Dobro, to smo rekli. Ajmo dalje. Đole. Prošle sezone smo baš ovu pesmu slušali jedno 6-7 puta. Samo da podsjetim i auditorijum i žiri. Pevale su devojčice koje su bile mlađe. Ovo uopšte ne komentarišem kandidatkinju broj 1, koja je po meni divna u toj pesmi bila. Ali smatram da moramo negde, da ja recimo ne bih bio u situaciji da dajem faul svojim kandidatima, da znam da se ne bavim mnogo ubacivanjem nekih novih pesama i pesama u trendu, jer očigledno time fauliram svoje kandidate. Ma Đole, priča svoj kandidatu, molim te. Ne, ovo je apropo i Cece koja je rekla zašto ove pesme. Pa nekako da se infiltriraju neke stvari koje su evergreeni iz neke druge vrste muzike. Mislim da je to potreba. Onda ne treba da im dajemo ni Kemala, Montena, ne treba da im dajemo ni Indekse, ne treba da im dajemo. Pa nije, Sarajevo, Ljubavi moja, to može i. Ne, ali i ovo je pesma koja je jedna od pesama na pesmama. Dobro, Đole, povlačim reč, dajte šta hoćete vašim kandidatima, briga me. Ne, nego... Đole, molim te, daj tvoj kandidat. Čekaj, bre, Mili, jao, bre, ti, Đole. Jao, što Mili voli da pričaš, šta je? Ne, nego... Pa kaži nešto tvoj kandidatu, ja sam mi ovako već rekao za tu prvu pesmu. Evo, nešto da kažem. Reći ću mom kandidatu. Prva pesma, bolje nego na probi kad je ulazak, nedovoljno dobro. Znači, apsolutno se slažem sa svima šta su rekli kad je u pitanju prva pesma. Kad je u pitanju druga pesma, bolji si bio na probi nego sad. Nemoj odmačinjati mikrofon. Znam da se gušiš u tom kostimu. Neko je rekao, apsolutno je u pravu. Ko je radio kostim? Milana Đurđić. Molim te, to moraš da pomeneš, da budemo džentlmeni. I još jednu stvar. Pozdravi oca svi ovde koji nisu dali glas, avionske karte nemaju kad dođe letnja sezona iz Podgorice i sa Tivta za Beograd. Udri to u baražu. Ovo nije korumpiran žiri. Maru. Jel Medina, jel se čujemo jedan, ja sam se upalila. Jel sam ja rekla kada smo ćaskale, ne druga pesma. Jesi insistirala na drugoj pesmi? Jesi. E sad vidi šta ćeš sa njom, pažljivo vidi šta ćeš sa njom u baražu. Prva je bila lepa, korektna, okej. Razmišljaj o tome i zapni svih snaga, oružja i petlje. Dobro, hvala. Mnogo se očekivalo, na kraju nekako malo ste dali, ali imate šansu. Ajde, potrudite se da ta druga šansa bude iskorišćena, jer mi to od srca želimo, a verujem da će vama biti najbolje na kraju krajeva. A
mi nastavljamo u još boljem ritmu. Zanimljiva kombinacija narednog para kada su mentori u pitanju. Evo o čemu se radi.